Želim da naglasim da smo danas u prilici da pozdravimo delegaciju Ministarstva odbrane Republike Slovenije koju predvodi ministarka odbrane gospođa Ljubica Jelošić u poseti Ministarstva odbrane Republike Srbije i da je ovo praktično istorijska poseta jer je po prvi put ministar odbrane Slovenije u Srbiji u tom kapacitetu i ja se zahvaljujem na ovoj poseti i ovo je poseta koja konfirmira naše dobre odnose i očekujem još bolje odnose u našoj budućnosti. Na samom početku želim da kažem da imamo zaista kvalitetne odnose koji su nakon moje posete Sloveniji sve vreme u usponu i da plan bilateralne vojne saradnje koji je urađen za ovu godinu višestruko prevazilazi prošlu godinu i da očekujemo da će taj napredak da se ostvari i u budući. Takođe, Srbiji je jako značajno što na polju odbrane sarađuje izuzetno kvalitetno sa zemljama okruženju, a posebno sa zemljama bivše Jugoslavije. Kao što znate, mi smo prilikom posete Sloveniji potpisali i sporazum o saradnji u oblasti odbrane i Srbija i Slovenija gaje najbolje moguće odnose u oblasti odbrane. Želim da se zahvalim i Sloveniji koja ima svoje pripadnike u okviru kontingenta KFOR-a. Nam je izuzetno značajno da ljudi iz regiona i vojnici budu prisutni u KFOR-u, jer kao što znate, nama puno znači za bezbednost nealbanskih građana upravo da KFOR ne smanjuje svoje snage i da bude u tom kapacitetu prisutan. Današnjim razgovore smo vodili u prijateljskom tonu sa potpunim razumevanjem, sa željom da pojačamo našu saradnju i razgovarali smo o mogućnosti razmene u okviru školovanja naših oficira i oficira Slovenije, što u Srbiji, što u Sloveniji. Verujemo da postoje kapaciteti obostrano i danas će ministarka imati mogućnost da poseti Univerzitet odbrane Republike Srbije, na kome će moći da vidi koje su kapaciteti, a ona kao profesor i sama veoma zna kvalitetno šta je to što Srbija možda ponudi i Slovenija i verujem da ćemo ići u pravcu pojačavanja našeg zajedničkog školovanja, ali i obuke. Razgovarali smo o mogućnosti zajedničke aktiviranja u okviru mirovnih misija. Srbija je od naše posljednje posete bila prisutna u tri mirovne misije, više nego što je bilo ranije. Danas smo u Libanu i na Kipru i znamo da Vojska Slovenije ima izuzetno veliko iskustvo i da je više hiljada pripadnika slovenaških vojnika bilo upravo u mirovnim misijama, što je jedno iskustvo koje Srbija trenutno još uvek nema i verujemo da i tu možemo da sarađujemo, što bi bilo na obostrano zadovoljstvo i na zadovoljstvo kako Ujedinjenih nacija, tako i u budući Evropske unije, gde će Srbija vrlo brzo participirati u tim misijama. Veliko interesovanje obostrano postoji za saradnju u oblasti odbrane industrije. Kao što znate, Srbija i u proteklim godinama napravila izuzetno velike ugovore van granica naše zemlje, gde smo se plasirali na jednu od najvažnijih pozicija u cijelom regionu. Verujemo da industrija koju ima Slovenija može da se stavi u funkciju zajedničkog razvoja i zajedničkog izvoza. Naravno, za to će trebati razgovori među pre svega kompanija na tržišnim uslovima, ali što se tiče političke podrške i od strane Srbije, verujem i od strane Slovenije, daćemo tu punu podršku i sada će biti pitanje na onim stručnim ekspertima koji će dati konačnu procenu šta je to što možemo zajednički da radimo, da izvozimo na treće tržište, a šta možemo da radimo i za naše tržište, jer verujem na taj način možemo i da uposlimo naše kapacitete, ali i da uštedimo novac da ne kupujemo od nekih trećih proizvođača, već da samostalno to kupujemo i proizvodimo.